Se prijavite za novčanu pomoć od 10.000 dinara. Novčana pomoć je namenjena deci do 16 godina i moraju se prijaviti majke. Tačan datum je do 21. novembra 2006. ili nakon tog datuma ko je rođen može da se podnese praktično zahtev za ovu pomoć. Idete na sajt Uprave za trezor. I sad će vam izaći. Evo ga, upravo za trezor.gov. Malo kad se spustite imate prijava za pomoć od 10.000. Idete na prvo podnesi prijavu, upišete svoj matični broj, znači mora imati 13 cifara, upišete broj lične karte, trebalo bi da ima 9, ukoliko nema pišite podršci i imate ovde praktično kad kliknete šta se dešava ukoliko vaša lična karta, molim vas da unesete važeću nulu, tako da gledajte ovo što su stavili kao upitnik, izaberete ovde ispod banku i idete na pošalji zahtev, ukoliko je sve tačno idete na potvrdi i praktično ovde možete proveriti svoj status, unosom JMBG i lične karte. I ukoliko imate problem, možete ovde da prijavite problem. Ukoliko ovo nekom treba ili znate nekom kome ovo treba, slobodno mu pošaljite ovaj video kako bi se prijavio na vreme. Prijave traju do 20. septembra. Srećno!